Doktorka Sandra, kako kvalitet vode utiče na zdravlje zuba? Pa kvalitet vode utiče na zdravlje zuba na sledeći način. Ranije, dok još nisam znala o Aquaflow filteru, kad su mi dolazili pacijenti koji imaju puno kamenca, žalili su se da je naša voda puna kamenca i to je bilo opravdanje zašto imaju toliko kamenca. Meni je to bilo smešno, pravo da vam kažem. Međutim, kasnije kad sam upoznala Olgu i kad sam ja ugradila u svojoj kući Aquaflow filter, malo sam počela da razmišljam na tu temu i shvatila da ipak postoji direktna veza između zubnog kamenca i kvaliteta vode. Naime, zubni kamenac nastaje usled mineralizacije dentalnog plaka. Znači, minerali, kalcijum, fosfor se ugrađuju u dentalni plak i tako nastaje kamenac. A uz pomoć filtera se voda prečišćava, znači broj minerala se smanjuje na neku nižu granicu i to je jedna direktna veza u nastanku zubnog kamenca i kvaliteta vode koju pijemo. A da koristite vi upravo tu vodu za filtriranje i koji proizvođač ju? Kako da ne koristim tu filtranu vodu, Aquaflow filter, u ordinaciji imam bokal Aquaflora koji je sasvim zadovoljavajući i dosta jeftin, a filter koji imamo kod kuće koji se ugrađuje u česmu je dosta jeftiniji u odnosu na druge proizvođače, a kvalitet je zaista identičan ostalim proizvođačima. Zašto ste odebrali baš Aquaflow? Pa zašto sam odabrala? Pa pravo da vam kažem i zbog cene i zbog kvaliteta. Malo smo se informisali na internetu, muž i ja, na kom principu se prečišćava voda, u pitanju je reversna osmoza i shvatili smo prosto da za tu cenu možemo da dobijemo identičan kvalitet u odnosu na neke druge proizvođače, a i ljubav prema Rusiji je presudila. Recite nam, doktorka, da li neko vama u blizak, u okruženju ima kućne ljubimce pa i koristi upravo tu filtriranu vodu? Tako je. Cela naša familija i uža i šira na naš nagovor koristi Aquaflow filtere i naši rođaci imaju malu kucu Maltezera i njoj daju naravno tu filtranu vodu. Ja nisam znala da čak i kuce imaju kamenac, to sam čula od mojih prijatelja da moraju da vode svoje ljubimce kod veterinara, da im se uklanja kamenac, tako da, eto, preporučuje se i za kuce. Doktorka, imate interesantnu priču vezano za vaše kućnog ljubimca kornjaču. Tako je, mi imamo kućnog ljubimca kornjaču i moramo da joj menjamo vodu svakih nedelju dana i koristimo naravno tu filtriranu vodu zato što voda iz česme nije kvalitetna toliko za takve kućne ljubimce kao što je kornjača i ostale nežne vrste. I možete reći za kraj našim gledalcima koji bi bio savet? Oni svakako vide da ova filtrirana voda stoji ovde kod vas u ordinaciji, pa šta bi im poručili? Savet je da se koristi filtrirana voda i u praktičnom smislu je bolje ugraditi filter u česmu nego kupovati svaki dan flaše i galone vode. Zaista je mnogo jednostavnije ugraditi kući u česmu i rešiti problem. Pijete kvalitetnu vodu, ne morate da vučete svaki dan flaše ili one velike galone od 5 litara i zaista je mnogo jednostavnije, bolje i zdravije da se koristi filtrirana voda. Doktorka, hvala vam puno na ovom razgovoru, a eto, dragi gledalci, čuli ste korisne savete naše doktorke Sandre, čija se ordinacija nalazi u Žarkovu i saradnje sa našom firmom Aquaflow.